Ćao, izgledam ko pokisli miš. Evo ovako fokus. Mračno je zato što sam zamračila u dnevnoj sobi, spustila sam rolete jer je naravno mnogo vruće. Zašto mi je mokra kosa u 10 ujutru? Dolazi mi frizerka sada da mi isfenira, pošto će Igora da šiša. Pa rekao, hajde ja da se isfeniram. Treba posle da idemo do neke banke i u neku nabavku. Mi rekao, hajde da mi bude kosa uredna. Svakako danas sam trebala da je perem, to jest večeras, tako da mi se isto hvata. Danas je inače utorak, juče sam se tako nešto smlaćeno osjećala kao da mi je pao neki pritisak ili tako nešto, tako da uopšte nisam snimala. I rekao, hajde, neću da se sada mučim da počinjem vlog, nisam u nekom raspoloženju. Stoga, to je to, dakle, danas počinjemo vlog odavde i nadam se da će se dešavati zanimljive stvari u toku nedelje i da ću vas voditi sa sobom. Tak sada da se feniram, pa se čujemo posle. I evo i frizure. Ne možete lepo ni da vidite. Čekam Igora da kupi lubenicu. Pošli smo do grada. Idem do biroa da se prijavim i da pitam nešto, jer sam vam rekla da sam u toku nekog procesa i za sada su mi se poklopile sve stvari, nadam se da će tako i ostati. Tako da idemo to da pozavršavamo i mislim da ćemo da odemo do Lidla da kupimo par nekih stvari koje su nam nestale i vraćamo se kući zato što je napolju baš pakleno toplo. Stoga, ako eventualno bude nešto zanimljivo po gradu, ja ću vam se javiti. Ako ne, onda se čujemo kasnije. Drage moje žene, želela sam da vam usnimim, ovo inače moja rerna što trenutno gledate, želela sam da vam usnimim kako sam je oribala. Ako me pratite na Instagramu, videla ste i proces. Danas sam probala ovo sredstvo za tvrdokornu masnoću. Dakle, kad vam se rerna baš mnogo onako zapeče, kad svašta nešto iscuri, kad prska onako duži period, samo ovo poprskate, ostavite da odstoji i pokupite ubrusom ili krpom. Dakle, nema nikakvog ribanja, ništa. Apsolutno radi fenomenalno. Probat ću da ubacim pre ovoga, ako budem uspela, dakle, te snimke sa Instagrama da vidite kako radi, ali je neverovatno. Sa druge strane, da, inače, evo ovako izgledaju ubrusi od čišćenja. Sa druge strane, poprskala sam i ove rešetke koje su vazda od nekog kipljenja bile masne, imale su neke naslige koje nikako nisu mogle da se skinu. Ja sam to samo poprskala i ostavila tako. I mislim da je baš ovo parče ubrusa od toga prešla, skinula. Ja sam u šoku, bukvalno. Ovo vredi 100 evra, bukvalno, što se mene tiče, jer znate i same kad masnoća zakori da joj nema pomoći, a ovo vredi svake moguće pare. U čemu je razlika? Između ovog i gde sam stavila ono drugo. Dakle, razlika između ova dva, oba su za masnoću, a razlika je u tome što je ovo univerzalnije sredstvo. Dakle, ovo sredstvo vam je za neko svakodnevno čišćenje masnoće, kad vam recimo od spremanja hrane poprska po ploči, tako jednostavno kad hoćete da prebrišete nešto na brzinu, bez stajanja. I evo pročitat ću vam za šta je sve. Nerđajući čelik, plastika, staklo, emajlirano gvožđe, keramika, drvo, aluminijum, lakirane površine, dakle, univerzalnije što se tiče površina. Slabije je logično zato što nećete svaki dan da kiselite po pola sata neku površinu, a ovo je jače i baš služi za odmašćivanje ploča, rerni, kuhinskih peći, roštilja, radnih površina, znate već tamo gde se peče meso i tako nešto. Efikasno sklanja ostatke masti. Ja sam ovde imala neke crne fleke. Ja sam sve to skinula sa ovim. Bukvalno ne mogu da verujem da je i to skinulo. Tako da,
ne znam šta da vam kažem, oba su vam potrebna u životu. Ukoliko mrzite masnoću kao ja mrzim da mi je nešto masno, da imam kamenca, javite mi se slobodno mail, Instagram ili Facebook stranice, sve sam popisala ispod u opisu i poručite sebi, jer ovo, ne znam šta bi rekla, fenomenalno. Ćao, ljubavi. Gde si, Mike? Šta radi? Malo snimam za vlogić. Dobila sam novi paket juče od Artsapa, neću ništa posebno da pričam o njemu, zato što ću ga predstaviti u novitetima. I dobila sam još jedan. Neću te snimati, u redu je. Ovo je novi brend sa kojim sam počela da sarađujem, u pitanju je Hedona. Takođe, pričat ću vam malo više o brendu i o tome šta su sastojci i šta sve ima u ponudi, ali eto, ostavljam link dole da zapratite profil, nov je, pa dajte podršku. Prvo javljanje iz kola, ja mislim, ove nedelje, nisam sigurna. Ličim, I look like shit, bukvalno. Danas sam ceo dan čistila, hoćeš da se javiš, da si zato bacio pogled ili... Šta? Jesi teo da se javiš? Ne. Šta sam počela da pričam, o Bože, ja i moje odloženje od misli. Da, ceo dan sam čistila i kuća nam je baš bila mirišljava kad si došao, kaži. Na kokos. Šta je mirisalo? Sveća. Sveća, upalila sam onu Yankee Candle sveću, ali znate kako lepo miriše na čist, svež kokos, ne na oni zabušujući, nego tako, sve lepo prostorije je ispunio miris. Elem, gde smo pošli? Idemo da kupimo jedan poklon. O Bože, koliko sam čutila, je užasno. Idemo da kupimo jedan poklon. Pozvani smo na, kako vi to ovde kažete, babine. Ne znam da će, ne znam. Dobrodošlica bebi. Dobrodošlica bebi, da. Znamo što je beba došla na svet novembra meseca 2019. Korona je malo... Da, jeste, zbog toga nismo išli ranije. Ali, u principu, gde god nas pozovu, mi idemo. Mi volimo da idemo gde god nas ljudi pozovu, ili tako, Igore? Da, da. Stvarno, svuda smo išli gde smo bili pozvani. Gde nismo pozvani, mi nismo išli, tako. Tako da idemo da kupimo poklon i... sutra idemo tamo. Na neki ručak, valjda, će biti, neću pričam ništa, ono kao dođemo sa soki kafeća. I posle moram i nešto do radnje da kupimo par nekih stvari koje su nam nestale. E, što manje jedemo, to više se stvari troši. Zato što sad kupujem samo stvari koje jedem. Koje smem da jedem. Tako da, eto, da, žvaćemo žvaku. Ja nisam izbacila žvaku. Sad će sad kritike. Sad će pasti kritike. Šta se snimaš kad ne znaš osnovni bonton? Bonton, da. Ovdje smo da vidimo šta ćemo da izaberemo za baby girl. Pa se čujemo onda. Kasnije ili sutra, nemam pojma kada ću se uključiti. Svakako. Neka mi neko posle kaže da sam ja normalna. Dakle, došli smo u bebi radnju, a ja sam našla naočare za sebe. Pa zato što neću da se deram. Mislim da se čuje. Ne, vi ste naglovičavi, znaš? Onako, porodično. Tako da... Tako da da, ja sebi nađeh naočare, a ti vidi. I ove su drvene dobre. Onako su mi uni, ali okej. Naočare, čekajte.
is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Sa rukavima do laktova, pa verujem da mi neće biti baš toliko hladno, ali nikad se ne zna. Ajde, sad ćemo da vidimo šta ćemo i kako ćemo, pa se javim kad odemo tamo, ako bude bilo prilike. Ja sam se usijela i prosijela, nisam ponela nikakav puder za touch-up, a pošto je danas bio pljusak i znate i same kad pada kiša, pa kad posle kiše krene ono isparavanje, dakle, preznojila sam se 600 puta, elem, idemo kući, završili smo sa ovim dešavanjem i hoćemo da se vratimo do Lidla da kupimo, ne znam, krčkavalj, tako možda, rukula mi treba, spanać, svašta nešto, želim da uzmem što se tiče povrća, možda lubenicu sutra, da vidimo šta ima do Lidla i idem kući da editujem sutrašnji video koji ćete gledati pre ovog vloga. Vidjet ćete interesantan, to je sve što ste gledali ukoliko me pratite. I danas je već subota, ništa specijalno se neće dešavati. Trebalo bi da imam jednu individualnu obuku. Vidjet ću kad ću, zato što onda dođem kući da vidim da li ćemo sutra da imamo neki ručak porodični ili ne. Ako ne, onda ponedeljak, utorak. Tako da se vidimo. Kupovina u Lidlu obavljena. Igor se navukao na ovaj čips tortilju, da to nije normalno. A ja na spanać. Na paradajz, čeri. Uzeli smo filet lososa. Obzirom da ja jurim ovo da kupim, a nisam našla i sad vidim na 30% jeftinije. Sad tu blizu 400 dinara, eto 360 i nešto dinara, tako da planiram
to da spremim sutra, eventualno da jedem. Kačkavalj koji uvek kupujemo, stvarno dobar. Uzeli smo još jedan za ukućane dole. I uzela sam krompiriće. Dakle, ništa posebno, ali sad planiram da izvučem neku piletinu iz zamrzivača i da posle spremim salatu. I to je to, editujem video trenutno. Napolju je, ne znam da li možete da čujete, tako neka galama, neko se tako dere već sat vremena od kako smo došli, kao da se napio neko tu preko puta i da urla, ne znam da li se čuje. Sa u svemu odoh da ovo rasporedim na brzinu, da izvučem piletinu i to je to, vidimo se, da, vidimo se, čujemo se sutra. Inače, ovo što danima radim, jedem salatu za večeru sa piletinom, pričat ćemo o ovome kako je to salata, kad bude došlo vreme, mislim nešto posebno, ali eto, zašto baš to? I gledam Netflix. Dakle, gledam Netflix i to neke filmove koji su, ne znam, recimo, iz neke 2000-te do 2010-te. Tako sam krenula sa nekim interesantnim i onda je krenuo sam da mi izbacuje predloge i sad sam navučena potpuno, završila sam neke serije i sad sam prešla na filmove, pijem i limonadu, da fotkam hedonu, novi paket koji sam dobila i eto, to vam je to. Dakle, salata, film na Netflixu i limonada. Inače je kasno za jelo, 12:21, ali danas malo neki drugačiji raspored i tako da zbog toga jedem ovako kasno. Sad ću ovo završiti, pogledam film ako stignem do kraja, ako ne idem da spavam. Izeditovala sam, iskonvertovala video koji gledate sutra i to je to. Sad sam mirna, mogu da uživam u ostatku večeri. Hello! Evo mog današnjeg ručka u pripremi. Losos koji smo uzeli juče u Lidlu. Sam stavila u marinadu da malo odstoji. Povrće, luk, krompir, šargarepa, čeri paradajz, malo paprike. Ovdje spremam paradajz čorbu, zato što Igor baš voli, voli mi, ali trenutno ne mogu da je jedem zato što ima tjesteninu unutra. I sada ću da nasečem ovo povrće, da stavim u vatrostalnu činiju i da odvežbam. Onda kad budem pred kraj vežbanja, ubacit ću da se peče. I to je to, kasnije idemo sa prijateljima da se vidimo. Idemo vjerovatno na neku kafu. Tako da, eto, to je plan za danas.